Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli na Luna YouTube kanal u 10. epizodu serije Kako sam se udala za Maharadžu Rubija iz Indije. Nadam se da vam se sviđaju moje pege koje sam ja uvek žela da imam, ali nikada nisam, tako da je ovo moj specijalni make-up jer je ovo specijalna epizoda. Da biste znali o čemu se radi u ovoj seriji, predlažem vam da pogledate sve videe prethodno, kojih ima 9, znači ovo je 10. epizoda, iz serije Maharadža i Luna, ili kako sam se udala za Maharadžu Rubija iz Indije, da biste povezali celu priču i da bi vam sve bilo jasno šta se sve dešavalo. Ovo je jedna posebno interesantna epizoda, zato što se ovde stvarno desilo nešto vrlo, vrlo interesantno, što verujem da će vas jako iznenaditi, ali to se desilo, naravno. I hoću da vam kažem, znači tamo gde smo stali u prethodnoj 9. epizodi, ako se sećate da je Rubi mene napustio i otišao iz moje palate, u stvari iz palate koju mi je on dao, otišao je posle 2 meseca i ja sam ostala sama da živim u palati od 54 soba. Mislim, tu smo imali, ja sam vam rekla u prethodnim videima, preko 100 ljudi koji su radili u bašti, u gardenu, znači u dvorištu, u kući, žene koje su služile, kuvali. Imali smo konje, jahala sam konja svakog dana, mogla sam da radim šta hoću tu u dvorištu, jer je dvorište bilo ogromno, ne znam koliko hektara zemlje i šume je bilo oko naše palate. Znači, stvarno, imali smo ovako prostor za razonodu, o gardenu sam vam već pričala, znači u našoj bašti sa ružama u prethodnom videu, tako da to pogledajte. Međutim, ja sam ostala sama. Ono što se nije promenilo, to je da je Rubi jedno, 3 puta, 4 puta, zavisi kako kada, mesečno, slao automobil po mene i uvijek mi je slao najnoviju garderobu, najekskluzivniju, najskuplje haljine. Ja to ne mogu da vam opišem, dragi prijatelji. To samo što nisu bile od čistog zlata, znači koje bogatstvo je to bilo haljine. Mislim, ja verujem da su koštare po 20, 30, 40, 50 hiljada eura. Mislim, jer su se kupovale u najskupljim prodavnicama ekskluzivno. To su bile više one indijske, ali zavisi od prilike gde me je Rubi odvodio. Nekada smo išli u neku ambasadu na neki banket, nekad smo imali neko druženje sa biznismenima iz celog sveta i sve zavisi, on je tačno znao gde me vodi i uvijek mi je poslao po 1 ili 2 haljine za tu priliku. Nekada sam trebala da se presvučem, zavisi ako je bio bal neki posle toga, razumete, onda sam trebala da se presvučem u drugu haljinu. Uglavnom, uvek je slao automobil za mene i pre toga mi je poslao neku garderobu uvek da se ja tu pripremim lepo. I te 3 žene koje su uvek brinule o meni, u mojoj garderobi, o šminkanju, o svemu, pedikiru, medikiru, sve što su mi radile, one su uvek me pripremali za tako nešto i kada sam ja bila spremna, automobil je stigao, ja sam ušla u automobil i bez ikakvih reči, bez komentara, uvek me je odvodio na mesto jer je vozač znao tačno gde treba da me odvedi. Ja to nisam brinula uopšte, bila sam opuštena, sedela u kolima i uvek sam se, iskreno da vam kažem, radovala da vidim Rubija jer sam ja njega jako volila, vi to znate. Međutim, desilo se da, eto, Rubi je otišao, imao još 8 žena, pa je imao verovatno više vremena provodio sa nekim drugim ženama. E, sada ja sam stavila ove pege jer sam uvijek volila da imam pege, a Rubi je volio da ima pege. Zato ako volite pege, lajkujte moje pege i ovaj video i šerujte također, jer će biti velika nagrada put u Indiju za mog najboljeg i onog subscribera koji najviše gleda ovu playlistu videa kako sam se udala za Maharadžu Rubija. Znači, neko ko ima najviše watch time, vodit ću ga u Indiju ove godine, krajem godine ili sredinom godine, ićemo zajedno.
Tako da lajkujte ovaj video ako volite pege, jer je Rubi mnogo volio pege i to me uvek podsjeća na njega, ali ja nisam imala pege, pa su ove žene kanom uvek morale da mi prave pege. Zato sam sada stavila pege, nije bez razloga. I znači on me vodio na tako banket i uvek to je, znači prolazili su meseci i možda je bilo jedno 6 meseci od kad je Rubi mene ostavio u ovu u palatu i otišao i više se nije vraćao, uopšte nije dolazio. Nekada je zvao, možda jedno dva puta, samo how are you, kako si, šta radiš, da li si dobro, da li ti nešto treba, da li ćeš da ideš u neki shopping i tako, da li ćeš da ideš na more, vodio nas je u Maroko, u stvari vodio nas je, platio nam je odmor, pa smo mi išli sami, obišli smo ceo svet, Dubai, Saudijsku Arabiju, sve te zemlje smo išli, na Sejšele, na ne znam gde nismo išli, svuda nam on uplatio odmor i samo kaže idete koliko hoćeš, hoćeš 3 nedelje, hoćeš 4 nedelje, hoćeš 5 nedelje, nije bitno. I ako hoću kasnije da idem na neki drugi odmor, onda sam mogla da idem i na drugi odmor, odmah sa tog odmora i tako. Mislim, to nije bilo problema jer Rubi je mene voleo na svoj način i bio je velikodušan prema meni. Međutim, desilo se. Kao što se sve u životu dešava, da ništa nije slučajno, tako se desilo i ovo. Na jednom banketu sa biznismenima iz cijelog sveta koji su kupovali i prodavali dijamante i zlato. To su bili, znate, koji bogataši, oni truli bogataši koji ne znaju šta imaju. Mislim, ne mogu da vam opišem. I ja ništa tu nisam trebala da radim, trebala sam da se pojavim i samo sam trebala da, eto, sa čašom nekom vina držim i da se šetam i da se smeškam. Nekad on meni priđe, popriča sa mnom. Uglavnom, neko priđe, pozdravi me, pozdravi. Da li je neko znao ko sam ja ili nisam, nije ni bitno, ali tako kad je trebalo da sednemo za večeru, onda smo Rubi i ja sedeli jedno pored drugog, nekad nešto popričali, promenili neku reč, nekada nismo ništa, ali tako su ti banketi trajali, uglavnom vodila se priča. Eto, to. I eto, kažem, desilo se, jednom prilikom priđe meni jedan gospodin, lepo obučeno delo, ljudi, ja ne znam koje je to delo bilo, znate šta, ono ispeglano na crtu, kvalitet neki da vam ne opišem. A on sav šarmantan kao da ga je Bog stvario samo za mene. I priđe on meni i sa čašom da se mi kucnemo, znaš, čiz, čiz. Ajde, da se kucnemo. I on meni kao, kako se ti zoveš? Ja njemu kažem, ja se zovem Luna, a ti? Kaže, ja sam Aleksej, a možeš da me zoveš Saša? Ja, kaže, o, drago mi, odakle si ti? Kaže, ja sam iz Rusije. Opa, vidim ja, čim se meni sviđa, to je, mislim, takav tip muškarca naš slovenski, znate, znala sam da tu nešto sumnjivo i da to nešto nije kako treba. Znači, Rus. I on meni kaže, ja, o, Luna, kako ste vi lepi, kako vi divno izgledate. I on tako, ma znate šta, te cijele večeri se nije odvojio od mene. I on mi je meni dao u ruku, kada smo se pozdravljali, papirić. Ja kad sam došla kući, pogledam, dao mi je broj telefona, Aleksi Saša. Dao mi je broj telefona, međutim, ja njega nisam zvala. Međutim, on je imao moj broj telefona. I videli smo se ponovo na još jednom banketu. On mi opet pričao, prišao, pitao me, pričao sa mnom. On ode u krug, priča sa drugim ljudima, pa mi se opet vrati. Tako. I tako jednog dana, ja rekao, ajde sad ću ja njega da pozovem, zašto ga ne bi ja pozvala da mi popričao malo. I ja kažem ovde, kažem, Luna, verujte mi, ja mislim da se on nesvestio sa druge strane žice, jer on nije očekivao, vratno da ću ga pozovem, pošto ga nisam pozvala, mislim, dugo, otkad mi je dao broj telefona. I ja, on sav srećan. I kaže, možeš, kaže, da izađeš da se vidimo u Mayfairu, tu na nekom najekskluznijem restoranu, kao poslaću auto po tebe. Ja razmišljam, Rubije nema, zašto ja ne bi izašla, zašto da provodim dane ovde kad mogu da se zabavim i da odem negde. I mogu da vam kaže, ja kažem, ok, nema problema, vidimo se. I tako se mi vidimo, odemo, mislim, znate kako mi je bilo lepo, znate kako smo lepo pričali. Ja osjećam nešto u stomaku, toplo, vidim kao da se zaljubljujem. Ja u Alekseja Sašu iz Rusije, mislim, pravi gospodin, džentlmen, naša ruska duša, srpska, pravoslavna,
Mislim, ono, osjećaš kao da ti je neko tvoj, neko ko je kao ti, razumete? Ne mogu da vam opišem, ali ono, kao kad se soulmate, kao kad se duše spoje. I kaže on, ja kaže, Luna sutra ujutru jednog dana mi kaže, jer smo se videli 2-3 puta tako u nekom ekskluzivnom restoranu na večeru, na pići i tako, niko nije to primetio, niti je vodio računa, da li je to Rubi znao ili nije znao, pojma, nema. Uglavnom, kaže on, ja sutra jednog dana mi kaže, isplovljavam, kaže, idem brodom na 5 dana, kaže da plovim, ne znam gde treba negde da ide, pa kaže, ako hoćeš da pođeš sa mnom. Razmišljam se ja, znate šta, Rubija nema, ne vodi mi računa, mislim, vodi mi računa, brine o mene i sve to, ali ga nema, ko zna, on je s drugim ženama, rekla sam vam, već mene vara, ima druge žene. Ne kažem ja da ja nisam potpisala ugovor da ja njega varam i tako to, to nije, stvarno nisam to ni mislila, ali Aleksa i Saša mi se sviđa, znate šta, nemate pojma, mislim, skoro da sam se zaljubila. Kad odem kući i legnem u krevet i razmišljam ja kako je to dobar frajer. I ja kažem, ok, nema problema, kaže on, stvarno, nije mogu da veruje opet, ja kažem stvarno. Kaže, ok, sutra ujutru šaljem ti kola, kaže, ujutru 8 sati ispred i budi spremno. Dođem ja kući, sva srećna, uznemirena, kao da imam 18 godina, spakujem ja koferčić, moj garderobe, niko mene ništa ne pita, ja se spakujem i sutra dan, ja kažem, samo idem na kraći put ovim ženama i ja izađem ja, kola ovom poslu, u 8 sati me čekaju. Ja sam predivnih 5 dana provela sa Aleksem na brodu, plovili smo, bilo je lepo vreme, sunčali smo se, brod, ljudi, pokazat ću vam možda ovde ako nađem jedan video snimak sa tog putovanja da vam stavim. Zato što je imao na brodu je bio veliki bazen, pa smo se kupali, plivali, sunčali, mislim, stvarno divno. I tada sam ja prvi put prevarila Rubija i pravo da vam kažem, nekako uopšte se nisam osjećala loše, što sam inače osoba vrlo familijarna, da sam bi se u drugim slučajima osjećala loše. Međutim, ovog puta se uopšte nisam osjećala loše što sam prevarila Rubija. I nekako, valjda sam se toliko bila zaljubila u Alekseja i meni je toliko bilo lepo sa njim da ja ne mogu da vam opišem. Tako da se sve to nastavilo dalje, moja prevara, Rubija, ljubav je se razbuktala između mene i Alekseja. A u sljedećem videu ću vam pričati šta se dalje dešavalo, a do tada pogledajte sve prethodne epizode.